Pošto Esed ne priča, ja ću i za njeg i za sebe reći. Znači, ja sam Mahira Ahmiš, supruga Eseda Efendija Ahmiša. Majka sam dvoje djece, detilograf sam. Ja te želim, nisam za magistricu. Ali eto, ako Bog, da nekad u 50-u. Eto, znači, on je Efendija poprotiv. Upoznali smo se u džami na Mevludu. To nam je ujedno bio izlaz, eto tako, na Mevludu. Eto, on je bio tu učio, ja došla i tako. Nije bilo nikakvim simptoma, nažalost. On je tu godinu koja je Efendija radio i klanio taraviju. Samo je osjećao umor u desnoj nozi. Samo umor i ništa drugo. I obzirom za mi svi umorima, jel, ko bi to ni pomislio da je to sad nešto, da će nešto ozbiljnije od toga biti. I onda je bio drugi dan Bajrama. Prvi dan smo Ramazanski Bajram obišli svu našu familiju. Drugi dan bukvalno smo oni mogu da ustane iz kreveta. Godinu dana Esed je mogao hodati, pričat. Nije bila bolest progresivna. E, posle godinu dana je progresivna, od tada je u kolicima, od tada apsolutno ništa ne može sam. Baš ništa, sad čak ne može ni govoriti. Obzirom da se Esedovo stanje iz dana u dan i pogoršava, mnogo je teško i mnogo je teže zapravo i sve to i oko njega, a i dodatne jel, obaveze kuća, djeca, što ja znam, sve tri, nema šta nije. Tako da, naravno, da je teže sad nego u početku i psihički i fizički svakako. A on su sad već navikli na to, sad jer ima to, mislim, oni bi naravno koji ja želeli da im je otac zdrav, imaju tako te neke momente, neke emotivne ispade kad im je baš teško bude. Recimo, kad im nam poželi da igra lopte s babom, kad poželi da ide s babom na utakmicu ili tako nešto, te neke muške stvari koje radi, jel, očevi sa djecom, tada mu bude teško. I su me ja isto tako jednostavno, ali... Šta znam, nadoknade to je tako kroz priču, onda se ja potrudim da to nekako upakujem, da nešto isprovizujem, kako ću reći, da to nalik bude na to što bi on igrao. Tako smo se dosjetili, bila je ta čuvena priča, sam ja zalijepila nogu za njegovu, kao kad on šutne, da ispane da babo šuta, mislim, on to zna, da babo nešto nije lud. Ali to je ne bilo tako fascinantno, to njemu san, jednostavno to je dijete, ne možeš ti dijete to objasniti. Kad pitaju zašto moj babo ne hoda, onda ja kažem, pa hodat ćeš kako Bog da u džennetu, eto, znaš. I onda oni su otišli dolu u sobu kad eto iz koferima da se spakuju, da idu u džennet odmah. Oni misle, jednostavno to su djeca, eto, uglavnom tako. Pa uglavnom lijepo, znači ima tu svega. Mnoge ljude inspirišemo, motivišemo, ima i onih, ima tu iskrajnost u krajnost, ima ljudi koji misle da je montirano, se mi ne montiramo, tako. Pa što imamo, znaš, Facebook, Instagram, baš zbog toga da neko vidi da nije sve loše u životu, da može bolje biti, da se i dalje treba živiti, da bi neku poruku poslao, ne da se reklamiramo daleko, bilo ko bi se reklamirao, što je, mislim, to je apsurdno, ali eto, imaju tako neki umovi, šta ja znam, ljudi neki koji sebe ne mogu, pa ne mogu nikog, jel ne znam kako da je objasnim. Oni misle da se vijekom mi nekad namontiramo ili zaista ljudi ne mogu da vjeruju da postoji tako. Pokud to kad nas negdje vidi, ne rukom, znači. Tako da neki eto misli da je to montirano. Možda što su ljudi navikli da je sve danas nekako stvarno malo i izopačeno i montirano i da ima svega, zaista ima. Ali eto, mi se trudimo da baš pokažemo taj svijetli neki primjer da zaista ima i normalnih ljudi, da zaista nije bolest kraj, da se može s tim živiti teže, ali da se može živiti, da jednostavno mora se tako živiti, ono je što je dragi Allah dao, tako je. Ko je neko za nas nešto uradio, mimo mnogo drugih stvari, eto Istanbul i to je lift. Obzirom sam ja sada 12 godina u naručju nosila kao bebu, to mi je sad potreba, olakšica, znaš kao ja. Rijedak je slučaj da neko nema empatije. Ja to moram zaista pohvaliti naš, i ovdje narod naš u Bosni, i u bilo kojoj državi gdje smo bili, zaista imaju ljudi još uvijek tu empatiju prema osobama malo drugačijim, jel ne bi ja drugačije ne rekla. Ima i pogotovo trči da pomogne, da se ispita, ne, šta znam, eto tako. Pa ja sam to već govorila, meni je vjera, mislim, sve. Ja tu nađem, ja dovim, imam svoj jedan kutak gdje ja klanjam, to je moj mešćid, ja tu dovim, ja se tu jedam, znam kome se jedam. Tu se ja ispričam od mene da ko vidi, rekao bi, ovo je normalno. Ja tu pričam, svog zaboravim, ja se tu jedim, ja znam kome išćem, šta išćem i znam zbog čega me Allah dao i znam svrhu svog života, što živim, što me je dao i to je to. Eto, to mi je motivacija. Boga vajim sami, a sad pogotovo djeca, ja. Znači, kad imate isti cilj u životu, džennet, nema te prepreke, tog problema, tog ne znam čega, da bi vi posustali. Kad se vi nadate
tamo negdje da ćete vječno uživati. I ja tako kad on padne u depresiju, logično je da padne u depresiju. Čovjek koji je do juče bio među 200-300 ljudi dnevno, sad je dodan put da je jel u kući, da je ovisan o nekom, padne u depresiju, onda tako se šalim i kažem ja mu, znaš šta rekao se, da kad rekao uđeš bolno džennet, rekao vipaš, rekao ležac, ja ti što demonstriranjem, znaš, neko stavit ovako ruke, fino, rekao ćeš pit, rekao neki sokić havajski, odakle mi je havajski sokić, ne, bez njima. I onda sam počne smijati, to me 7 dana za smije, rekao, vidjet ću ti, rekao, rahatlu kad tam, rekao, strpi se, znaš, to, eto, to je motivacija. To nam je i motivacija i inspiracija, vjerujte. Znači da sve prebrodiš, da dođeš do dženneta. Jer ako znaš, ako uđeš u džennet, znaš šta te čeka i onda ti je... Ono, još onda imaju tu jeli, hadisi, ajeti gdje se govori o saboru i ako se strpiš, šta te sve čeka, onda to te motiviš. Eto, vjera, jednostavno vjera. A kad sam bila kod Aja Sofije, jesu da tamo ulazi, nego su oblačili sve i kad smo se vratili, on već se umorio, a on mora ovako brzo da legne. I sad ima tu neki pored hotel, nešto, restoran neki, šta znam, mi smo tu ušli i to je gazda taj primijetio da je sad onaj, jel, u kakvom je stanju i imaju ovako kod neke seće i jesi da tu legu, a bio ovako predakšan, povjetarac, lijepo, ezan se čuje. Kad Esad počeo hrkat, zaspo, hrče, he, testera, ja se govorim onom, ovom gazdu, rekao, on nije rekao, samo ne znam ko je, rekao, usput ga našla. Toliko je sam smio nama, znači, on, a Esad ništa, on zaspo ko top.